svima! Danas pravimo štapiće sa pivom. Za današnji recept nam je potrebno 200 ml piva, 100 g susama, malo soli, nekih 600 g brašna, jedna kašika praška za pecivo, 100 ml ulja i 125 g margarina. Prvo ćemo da ispečemo susam. Osim susama vi možete dodati i suncokret ili bilo koje sitnije semenke. Susam pečemo sve dok ne dobije zlatnu boju. Sada ćemo napraviti testo. Sada ćemo razvući testo. Možemo podijeliti i na pola. Potrebno je da bude 2 mm debljine. Također, osim ove osnovne smese, uvek možete dodavati čili paprike ili malo origana ili čak parmezana.
Štapići sada idu u rernu na nekih 15 minuta, 220 stepeni. Štapići sa pivom su spremni. Naš izbor je bio začin sa ukusom piletine i čili paprika. Vi možete napraviti svoju varijantu. Nadam se da vam se dopao ovaj recept. Pišite nam u komentarima i obavezno probajte jer su odlični. A mi se vidimo sledeći put. Prijatno!